Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Dnevnik televizije Gračanica. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Parizu sa predsednikom Francuske Emanuelom Makronom, nakon čega je usledio radni ručak. Emanuel Makron dočekao je Aleksandra Vučića ispred Jelisejske palate uz vojne počasti i prisutnu gardu, a nakon čega su i započeli razgovore u četiri oka. Tokom radne posete Vučić je sa Makronom razgovarao o bilateralnim odnosima, naročito o ekonomskoj saradnji dveju zemalja, zatim o situaciji u regionu sa posebnim osvrtom na dijalog Beograda i Prištine, kao i o evropskim integracijama Srbije. Razgovori u četiri oka dvojice predsednika trajali su dugo duže nego što je bilo predviđeno. Planirano je da tet-a-tet razgovor bude dva državnika polučasovni, a trajao je pun sat. Vučić i Makron razmenili su i poklone, zatim je u Jelisejskoj palati usledio radni ručak gde su se predsednicima pridružile i delegacije dve zemlje. Današnja poseta odigrava se u delikatnom političkom trenutku dan pre nove runde briselskog dijaloga Beograda i Prištine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je na konferenciji za medije u Parizu da je sa francuskim kolegom Emanuelom Makronom razgovarao o bilateralnim pitanjima, vekovnom prijateljstvu, ali i o pitanju Kosova i Metohije. Aleksandar Vučić je, obraćajući se na konferenciji u Parizu nakon sastanka sa Makronom, rekao da je od francuskog predsednika dobio podršku za pronalaženje kompromisnog rešenja s Albancima na Kosovu. Predsednik je istakao da bilateralna saradnja Srbije i Francuske napreduje iz godine u godinu, dodajući da je sve više francuskih kompanija koje prave dobre poslove u Srbiji. Napomenuo je da je sa Makronom razgovarao o iskrenom i dugotrajnom prijateljstvu dve zemlje koje, kako kaže, traje ne decenijama, već vekovima. Francuski predsednik je zahvalio predsedniku Aleksandru Vučiću na pozivu da dođe u Srbiju 11. novembra. Podsjetio je na dugotrajno i iskreno prijateljstvo i savezništvo dve zemlje koje je posebno potvrđeno u Velikom ratu. Makron je rekao da je i o tome danas bilo reči, ali i o nekim aktuelnim temama i tome šta učiniti u budućnosti. Francuska će i dalje podržavati Srbiju na njenom putu ka članstvu u Evropskoj uniji, a u okviru toga i u rešavanju najosjetljivih pitanja, poručio je Makron. Generalni sekretar predsednika Srbije Nikola Selaković izjavio je da ni jedan državnik iz regiona nije imao čast da razgovara sa predsednikom Francuske Emanuelom Makronom kao predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Selaković je, govoreći o današnjoj poseti Parizu, rekao da je predsedniku Srbije Makron ukazao poštovanje i čast. Predsednica Centra za spoljnu politiku Aleksandra Joksimović kaže da je veoma važna poseta predsednika Srbije Aleksandra Vučića Francuskoj i sastanak sa predsednikom te zemlje Emanuelom Makronom, jer Francuska ima sve snažniju ulogu u Evropskoj uniji. Posle Brexita jača uloga Francuske u Evropskoj uniji i ne samo posle Brexita, već posle pobede Makrona. Francuska zajedno sa Nemačkom čini ključnu osovinu Evropske unije, rekla je Joksimović za televiziju Pink. Dijalog Beograda i Prištine se nastavlja sutra, ali s obzirom na sve što se dešavalo od poslednjeg susreta u Briselu od hapšenja Srba na Kosovu i Metohiji, novih incidenata u kojima su na meti bili povratnici i oštre retorike Hašima Tačija i Haradineja o crvenim linijama i formiranju kosovske vojske, pitanje je u kakvom tonu će proći ova runda. Marko Đurić, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, u intervjuu za Alo, navodi da je hapšenje petoro Srba koji su nakon snažne reakcije Srbije pušteni samo posljednja u nizu opasnih provokacija. Na pitanje novinara da li očekuje da će na referendumu narod podržati rešenje za Kosovo i Metohiju koju predloži predsednik Vučić, Đurić naglašava da očekuje da i građani budu svesni te istorijske šanse za izgradnju perspektivne budućnosti. Đurić je, reagujući na zahtev Albanaca iz Preševa da dobiju ista prava kao i Srbi na severu Kosova i Metohije, istakao da je njima garantovan najviši nivo političkih i svih drugih prava. Na pitanje kako gleda na konstantne pozive Tačija i Haradinaja da se Sjedinjene Američke Države uključe u dijalog, Đurić ističe da formalno uključivanje zainteresovanih strana van Evropske unije u dijalog u ovom času nije izgledno, ali smatram da se do stabilnog rešenja kosovsko-metohijskog problema ne može doći, a da svoju reč o tome ne daju Sjedinjene Američke Države, Rusija i Kina kao stalne članice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija.
Na konstataciju Tačija da kraj dijaloga vidi kada Srbija prizna Kosovo, Đurić navodi da tu nema mnogo misterije, ali će se završiti kompromisom koji bi doneo obostrano prihvatljivo rešenje ili će se na neodređeno dugo vreme imati održavanje sadašnje situacije, odnosno neku vrstu zamrznutog konflikta. Sa takvim maksimalističkim željama političkih predstavnika kosmetskih Albanaca samo se udaljavamo od rešenja, zaključio je Đurić. Pomoćnik direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković prisustvovaće sutra, 18. jula, u Velikoj Hoči, obeležavanju 20-godišnjice masovnog kidnapovanja, proterivanja i ubistva Srba na području opštine Orahovac. Komemorativni skup u organizaciji Udruženja porodica kidnapovanih i nestalih lica na Kosovu i Metohiji i privremenog organa opštine Orahovac počeće u 11 sati parastosom u porti Crkve Svetog Jovana u Velikoj Hoči, nakon čega će u Domu kulture u 12 sati biti održana akademija. Evropska unija insistira da zajednica, odnosno asocijacija srpskih opština na Kosovu i Metohiji, bude formirana u skladu sa kosovskim zakonima i briselskim sporazumom iz 2015. godine, ali da je kosovska vlada to odlučno odbila, piše danas Prištinski Zeri. Prema pisanju Prištinskog dnevnika, Evropska unija istovremeno očekuje da svi postignuti sporazumi Beograda i Prištine budu sprovedeni bez odlaganja. Dan uoči nastavka briselskog dijaloga u Prištini nema saglasnosti od platformi za te razgovore koju je krajem prošle sedmice predstavio naslednik Hašima Tačija na liderskoj poziciji u Demokratskoj partiji Kosova Kadri Veselji, koji je i predsednik parlamenta. Prištinska Koha piše danas da je Tači predložio parlamentarnim strankama platformu dijaloga Beograda i Prištine, ali da nije rekao da li je i sam podržava. Lider Demokratske partije Albanaca u Preševu, Ragmi Mustafa, izjavio je da bi Priština trebalo da prekine dijalog sa Beogradom u Briselu ukoliko Preševska dolina, kako Albanci nazivaju jug centralne Srbije, ne bude tema tog dijaloga. Ragmi Mustafa je za televiziju T7 rekao da bi prištinska delegacija, predvođena kosovskim predsednikom Hašimom Tačijem, trebalo, kako kaže, ozbiljno da shvati zahtev Albanaca iz tog dela Srbije, da se o njihovim problemima razgovara u Briselu, navodi se u presklipingu UNMIK. Neke od ključnih svetskih sila, pogotovo kada je reč o rešavanju kosovskog pitanja, uskoro u Beograd šalju nove ambasadore, pišu Večernje novosti. Iz Berlina je već najavljeno da stiže novi diplomatski predstavnik Thomas Schild, koji će na čelu Nemačke ambasade zameniti Aksela Dittmana. Schild dolazi iz misije Nemačke pri Ujedinjenim nacijama u Njujorku. Srbiji i ostalim državama Zapadnog Balkana biće potrebno 50 ili 60 godina da dostignu životni standard Evropske unije, navodi se u izveštaju Britanskog komiteta za spoljne poslove koji je objavljen uoči nedavnog samita u Londonu, preneo je Blic. Perspektiva šest zemalja Zapadnog Balkana kada je reč o članstvu u Evropskoj uniji u ovom izveštaju prilično je sumorna, a među brojnim preprekama se osim hronične ekonomske stagnacije pominju i konstantni bilateralni sporovi i etnički konflikti. Vlada Srbije opredelila je 400 miliona dinara za lokalne samouprave koje su pretrpele štete u poplavama i nevremenu u maju i junu ove godine. Reč je o opštinama u kojima je bila zbog toga proglašena vanredna situacija i u kojima je urgentno potrebno sprovođenje programa sanacije ili izgradnje novih objekata javne namene, pre svega u oblasti obrazovanja, zdravstva i socijalne zaštite. Pratite Dnevnik televizije Gračanica. Gost Dnevnika Vladica Trajković, direktor javnih službi opštine Gračanica. Gospodine Trajkoviću, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče vama i vašim gledacima. Evo da vas odmah na početku pitam, koje su trenutne aktivnosti odeljenja javnih službi pri opštini Gračanica? Trenutno se radi na redovnim aktivnostima održavanju javnih površina, parkova i grobalja. Takođe pratimo rad javne rasvete na teritoriju opštine Gračanica i funkcionisanju vodovodne, kanalizacione mreže i takođe odnošenje i upravljanje otpadom.
Napomenuli ste mi pre samog početka razgovora da je javna služba danas imala posla i na Gračaničkom jezeru. O čemu se zapravo radi? Na pozivu Češke ambasade bili smo gosti na otvaranju projekta na deonici na samom ušću jezero Badovac. Češka ambasada je finansirala zajedno sa opštinom Priština i sa regionalnom kompanijom vodovoda u Prištini sistem za prečišćavanje otpadnih voda, tako da je iz pravca Mramorne i okolnih sela sva otpadne vode, crne vode takozvane, koje su ulivalo u jezero, sada je pušten u rad sistem za prečišćavanje tih otpadnih voda i samim tim se poboljšava kvalitet vode na Badovačkom jezeru, odakle se jedan deo opštine Gračanica, meštani snabdevaju sa pijaćom vodom, takođe i grad Priština. Na održanoj sednici pre nekih 10 dana razmatrali ste i pitanje asfaltiranja ulica, kako ste i sami rekli, zatim ulična rasveta, to je ono što negde i najviše interesuje naše meštane. Dakle, radi se i o deonici puta Gračanica-Lapljesele, je li tako? Jeste, to su redovne sednice odbora za javne službe gde su uključeni i odbornici Skupštine opštine Gračanica. Raspravljalo se o trenutnom stanju na terenu u svim uslugama koje pruže javne službe. Onda smo dotakli pitanje i javne rasvete od Gračanice do Lapljih sela gde je projekat u završnoj fazi i očekujemo da se u toku narednog meseca počne realizacija. Takođe smo obezbedili sredstva u saradnji sa Demosom za merno mesto kod groblja gde obuhvata deonicu od ETC-a prema Romskoj mahali i put prema Sušici da se stare svetiljke zamene novim LED svetiljkama. Takođe pričalo se i o ulicama u pojedinim naseljima koje su najkritičnije za nasipanje i asfaltiranje, kako u samoj Gračanici, tako i ostalim naseljima opštine Gračanica. Razgovaralo se i o ostalim aktuelnim temama. Jedna od tih svakako jeste uređivanje vodovodne mreže i saniranje kvarova, odnosno nedostataka na elektromreži, je li tako? Nažalost, to su regionalne kompanije na koje opština nema direktni uticaj, već sarađujemo sa njima i utičemo na to da njihove intervencije budu što, da kažem, brže i što adekvatnije da se u toku dana rešavaju problemi i da meštani dobiju kako pijaću vodu, tako i električnu energiju na vreme. I do formiranja komunalnog preduzeća javna služba će i dalje biti zadužena za održavanje javnih parkova i zelenila? Naravno, pored naselja opštine Gračanice upravo smo dobili pozivi za pomoć u Starom Gradsku za obeležavanje parastosa da i tamo pomognemo oko košenja, tako da ekipi javnih službi sutra idu za Starog Gradsku. Gospodine Trajkoviću, hvala vam na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Ambulanta u Preocu koja funkcioniše u sklopu Doma zdravlja u Gračanici dobila je na korišćenje laboratorijski aparat dar slovačke vlade. Posredstvom nevladine organizacije Komunikacija za razvoj društva, slovačka vlada je donirala vredan laboratorijski aparat koji je zaposlenima u ovoj ustanovi predat na upotrebu. Mi smo danas dobili jedan hematološki analizator koji je nama jako bitan i jako vredan poklon koji će koristiti u našoj laboratorijskoj dijagnostici. To je jedan analizator koji može u roku od sat vremena da obradi nekih 30 analiza i radi sa 22 parametara daje. Tako da ćemo mi u našoj zdravstvenoj ustanovi ovim aparatom poboljšati, odnosno ubrzati i dobiti preciznije laboratorijske analize. Ono što je jako bitno vezano za hematološki analizator koji smo dobili je da se analize koje se na njemu rade vrše sa veoma malom količinom krvi. Potrebno je, dovoljno je da krv iz prsta, nije potreban venska krv i ono što je bitno da je to baš prilagođeno za bebe i za malu decu.
Predstavnica Kancelarije Slovačke u Prištini najavila je da će narednih dana nadležni serviseri instalirati aparat i obučiti zaposlene, kao i da će i u buduće nastaviti da u okviru mogućnosti pomažu zdravstvene ustanove. Mi smo veoma srećni kao jedna mala država sa malim fondovima i malim stvarima da možemo da pomognemo ovakoj inicijativi. And I wish that all these things will help to ordinary people in their everyday life. I nadam se da će ovo malo ipak pomoći svakodnevnom životu običnih ljudi. Ambulanta u Preocu je novijeg datuma. Izgrađena je i počela sa radom 2001. godine, a u sastavu je Doma zdravlja Gračanica. Vaterpolo reprezentacija Srbije uspešno je započela napad na četvrtu uzastopnu evropsku titulu, pošto je ubedljivo savladala Rumuniju 11:5 u prvom kolu D grupe kontinentalnog prvenstva u Barceloni. Olimpijski prvak i branilac trofeja u Barceloni opravdao je ulogu velikog favorita i upisao značajan trijumf na startu takmičenja. Za sam kraj ukratko i o vremenskoj prognozi, sutra će biti promenljivo oblačno, ponegde sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom, naročito na istoku i u planinskim predelima. Duvaće umeren vetar, povremeno jak severozapadni, dok će najniža temperatura biti od 15 do 20, najviša dnevna od 25 do 28 stepeni. Pratili ste Dnevnik televizije Gračanica, pratite nas i sutra. Hvala na pažnji.